Prvi put u istoriji ženske košarke dve dame su na čelu saveza. Sa kakvom vizijom ste vas dve došle? Ana i ti. Želimo da napravimo jednu lepu priču, da se priča o ženskoj košarci u Srbiji, da uložimo jedan veliki rad pre svega. Jer dobro je poznato da sam pristalica toga da ništa ne može bez jednog mukotrpnog rada i razmišljanja o toj igri 24 sata, ne može ništa da se uradi. Ja u svom, ajde da kažemo, stručnom delu, ona u svom organizacionom delu, jednostavno treba vremena, jer nažalost nismo bili na onog momenta kada se prvo Ana, pa posle ja, pošto sam ja nekoliko meseci nakon toga imenovana za selektora, ali kad je počela cela ta priča i ideja da ženska košarka bude ono što je nekad bila. Znači, ne da se sad mi nešto sve novo započinjemo, ne. Imali smo mi sjajnu priču kad je ženska košarka u pitanju, naše proslavljene košarkašice. Tako da, jednostavno, da ta košarka se vrati na neko svoje staro mesto, da dobije onu, s obzirom na kvalitet igre, što mi je jako drago, što meni kao treneru predstavlja veliko zadovoljstvo kada mnogi treneri, košarkaši, naši najpoznatiji, dođu da gledaju žensku košarku i uživaju i gledaju i začuđeni, jer oni radi svog posla i svojih normalno igrača i treneri, utakmica, treninga i ostalo nisu u situaciji da toliko to prate. Pa ne mogu veći kompliment da dobijem nego kada mi oni onako, pa ovo se na muškoj košarci ne vidi. Tako da, s obzirom da imamo talentovane generacije, da ženska košarka stvarno je jedna jako dobra priča, kako dođe, kažem, da gleda nekoliko utakmica, to mi želimo a sad imamo uslove za to, da ona bude na mestu na kom treba da bude. Imamo li kvalitetni košarkašica koje mogu igrati na evropskom šampionatu? Treba doći do evropskog šampionata. Mi već kvalifikacije koje nas očekuju na leto su jedna jako teška priča. Ova reprezentacija je u jednoj potpunoj rekonstrukciji. Ima puno debitanata, puno novih igračica koje nikad nisu nosile dres Srbije. Ima i nekoliko starijih koje znaju o čemu se tu radi, ali je to sve dosta onako još šareno. Bogu hvala, pa imamo. Srbija kao zemlja ima. Nismo u situaciji da imamo 15 igrača, pa da sad od 15 biramo 12. Ja sigurno, znači, pored 20-a koje su pozvane na ovo prvo okupljanje, na prvo upoznavanje, kao što sam rekla i tada, postoji sigurno još 10, znači nekih 30-ak, do čak bi rekla i 35 košarkašica koje su meni interesantne za seniorsku reprezentaciju Srbije. Je li teško izvršiti selekciju? Jeste. To je mukotrpan posao. Malo pre sam vam rekla, posao 24 sata. Ne znam, znam kako ja radim, ne znam kako drugi rade, kako drugi razmišljaju, valjda to tako u svakom poslu. Moraš da se posvetiš igraču, nema spavanja kad je igrač u pitanju, nema odmora kad je igrač u pitanju. Trener jednostavno, faktički, se možda u nekih mesec dana godišnje, ako i toliko, u zavisnosti da li je trener i selektor u reprezentaciji i tako dalje, ali to je jedini možda neki period kada može da opusti svoj mozak. Jer i kad se završi sezona, ta trener mora da bira ekipu, ona koji ispusti, svi su završili, igrači su završili sezonu, oni su slobodni. Ako nema reprezentacije, trener već mora da bi radio svoj posao kako treba, da pravi selekciju za narednu sezonu. Selekcija u reprezentaciji tek. Znači, ja želim mirno da spavam u svakom trenutku i zajedno sa mojim kolegama, evo već i kroz ova 4 dana, znači samo za 4 dana, ukoliko želiš da se posvetiš svakom igraču na pravi način, znači da ga sagledaš na pravi način. Rekla sam malo, dosta je šarena situacija, ima igračica sa raznim životnim pričama. I to sve mora da se ceni i da se poštuje. Jel ulazite u sve te priče?
Pa naravno, mislim naravno u domenu rezultata i cilja. Da se ne lažemo, ženski sport ima, pošto sam imala i zadovoljstvo ili da radim i sa muškarcima ušća i da vodim, to nije nešto što me zanima u ovom trenutku, ali ženski sport je specifičan. Biti trener u ženskom sportu je veoma posebna priča koju moraš da se posvetiš na pravi način i da dobro, kažem, da dobro analiziraš, da dobro predviđaš, da dobro razgovaraš sa njima. Mi smo porodica. Da bi to sve imalo smisla. Tako da ja i grupa ljudi, moji saradnici, svaki trening je sniman, recimo ovde ova 4 dana, noćima gledamo, razmišljamo, razgovaramo šta je i kako. Selekcija je težak posao. Mnogi treneri muške ekipe kažu ni za kakve pare ne bi trenirali žene. Je li to iz tih razloga? Jest. Potpuno su različiti. Uvek kažem, ja moram da branim grupu ljudi koje ja predstavljam i koje ja treniram, a to je u ovom momentu, znači, ženski sport, devojke. Muškarci krenu kako uzmu loptu u ruke, dečkići mali, oni već imaju ideju da budu Nenad Krstić, Teodosić, da zarađuju veliki novac, da idu u NBA. Devojke kreću iz, ja ne znam, možda da li zvuči grubo ili kako, ali iz ogromne ljubavi. Jer one znaju da one ne mogu da ostvare sve te velike, velike priče i snove kakve imaju muškarci, da prave velike ugovore i tako dalje, znaju i da treba da budu majke. Tako da je njihova karijera pod znakom pitanja u tom nekom periodu njihovog života, tako da psihologija u ženskom sportu je vrlo, vrlo, vrlo važna. Ženski sport je u senci muškog. Šta ćete učiniti na tom planu? Pa mislim da će uvek... Ne treba sad praviti situaciju nerealnom. Uvek će ženski sport biti negde u senci muškaraca. Jednostavno mi nema problema. Ali ja ne prihvatam da to bude ništa više od 60-40. Meni smeta da to bude 80-20. Ako možemo u procentima da pričamo. Uvek će biti muški sport. Iz svih ovih razloga koje sam vam malo pre navela, atraktivniji, muškarci su brži, iskočniji, njihovo, kažem, mnogo je veći novac, njihovo opredeljenje je preciznije definisano, više u sportska karijera, ali ja se ne zadovoljavam sporednom ulogom. Naprotiv, uvek želim da igram, da imam onu glavnu ulogu, tako da tako razmišljaju i devojke u ovom slučaju reprezentativke Srbije. Znači, može, nema problema, evo, mi puštamo da muškarci budu malo ispred, ali ne mnogo. Nekada smo imali zaista poznata zvučna imena poput Marije Veger, Snežane Zorić. Sada retko ko zna za ime neke od košarkašica. Mislim da je dosta urađeno na tome. Mi jesmo, mi smo bili baš onako dotakli dno dna, što se kaže. Ja ću se opet vratiti na nešto što sam rekla malo pre. Energija i nenormalna količina rada. Ja ne krivim novinare ni u jednom momentu. Zašto se ne piše o ženskoj košarci? Zato što puno puta su prilazili ljudi, pa Marina, daj da pišemo, daj da pravimo. Nije to sve baš tako, ali jednostavno postoji, mi nismo imali kadar, generalno pričam za žensku košarku, sportske radnike, ljude koji će da se bave, ne mogu ja kao trener da
pored mog posla 24 sata mogu, moram. Znači, pa to radimo i sada što sa svih strana. Znači, ne samo jednostavno, kako bih vam rekla, došli smo u jednu situaciju, zato je to tako bilo, došli smo u situaciju da se kada su drugi, imali smo sjajne mlađe kategorije, sjajne selekcije, pa su drugi počeli mnogo da rade, jedna Francuska, jedna Španija, jedna Rusija je uvek bila nešto posebno. Mi smo onda negde stali. Mislim da je uvek će Srbija imati fantastične i košarkaše i košarkašice. I uvek želim da ponovim isto. Nemoguće i ne postoji mogućnost da brat i sestra, brat je sjajan košarkaš, od istog oca iste majke, sestra nije. Ne. To nije logika uopšte. Znači, uvek će Srbija imati i talentovane košarkaše i talentovane košarkašice. Mi smo se samo negde malo uspavali. Mi koji radimo svi u ženskoj košarci treba da snosimo odgovornost za to, jer nismo možda sigurno u nekom momentu, a i cijela situacija u zemlji kakva je bila, radili svoj posao do kraja na pravi način, jer mislim da kada si posvećen nečemu svim srcem, na pravi način, kada i ne biraš da li si, sad sam ja samo trener, nisam, moram da budem i ekonom u nekoj situaciji, i lekar, i sportski radnik, kako god hoćete, da bi, ukoliko želimo vrhunski rezultat. Mnogi su mi kazali, Marina zaista zna košarku. Od koga si učila zanat? Pa dobro, ceo život sam u njoj svakako, ali opet sve to od malena, opet sve to ne znači ništa, jer mi je brat sjajan filmski režiser. Logično bi možda bilo da on nasledi oca i da on bude trener. Ja sam se bavila, ko nije čak ni igrao, ono, nikde da kažem, u mlađim kategorijama po klubovima, ja jesam. Ceo moj život je košarka, znači ja ne znam period mog života da od kad znam za sebe, da je košarka tu, da je košarka prisutna. Od koga sam učila? Jako je teško, to je često pitanje, naravno, koje mi se postavlja sa nekim, naravno, insinuacijama, ali ja uvek kažem jedno isto, da apsolutno sam osoba koja ne trpi idole. Ja nisam takva, ja nekako sve svoje sama radim, imam neki svoj put kojim idem i tu se osjećam dobro i lepo. I svaki dan radim na sebi, na svom košarkaškom znanju i to je to.